Danas pravimo zeljanicu. Izrezala sam još za špinat. Ovdje ima pola kilograma špinata, 300 grama sira, i dodajemo 4 jaja. Sad ćemo malo posoliti. I ovo pomiješati. Može kakvom kaškom. Kada smo pripremili nadjev, sada podmažem tepsiju i dodam ulja u toplu vodu. Tepsija treba biti malo bolje podmazana da se ne zalijepi kad se bude pekla. I stavljamo ovako 2 kore. Još jednu koru i ponovo dobro nauvijemo. I sad ću polako slagati ovaj fil. Sad malo vodom. Ponovo fil. I ovako dok ne utroši se sa filom. U međuvremenu sam uključila rernu na 220. Ponovo vodu sa uljem. Ove jufkice su tanke pa stavljam po 2. One su namijenjeni za poklave. Sir je nemasni i neslani, zato sam koristila sos za ovaj nadjev. Znači za ovu količinu treba 1 šolja vode i malo ulja.
Rena je zagrijana na 220 i ide na pečenje. Nadošla je pravo. Ćemo je malo da se spusti. To je pita. Imaš rolu prav. Može.